Ljudi moji, dobrodošli u novi video ovdje na Jota Fudbal kanalu gdje vas danas očekuje Fudbalski Rečko, a za vas koji niste gledali Fudbalski Rečko nikad, sada ćemo da vam objasnimo o čemu se radi. Savine, vi kao najbolji stručnjak za objašnjavanje Fudbalskog Rečka, objasnite kako. Ovdje imamo određeni broj lopti. Svaka lopta predstavlja jedno slovo. Slovo određenog fudbalskog tima u ligama petica. Dakle, nema tamo neki šlje liga, nego samo lige petica. Ti šutiraš, ajde da vidimo, dečko, da li ćeš moći da pogodiš? Ko pogodi ime svog kluba, dobije 1 poen. Već mogu da pretpostavim koji je klub u pitanju. 5 slova, klub petice, to će da bude M-O-N-A-K, Monak. Ja sam njemu zadao klub od 5 slova. Ja neću da te pitam koji je klub i ja ću da pogađam. I vi pogađaj. Pišite u komentarima koji je klub. Mada reći ću vam svakako na kraju runde koji je klub. I aj, mala mrežaja! Mala mrežaja! Prvo slovo je T. T. Dobro. Drugo slovo već može da ti reši sve. Drugo slovo azbuke mu dođe B. Šta? Drugo slovo imena kluba. I drugo slovo! Drugo slovo je U. Tuzl. Ne znam stvarno. Liga petica Tuzla. Pa Liga petice kao bivša Jugoslavija. Da. Tačno. Treće slovo već može mnogo toga da ti reši i to već znaš ko je. Tumač. Sudski. Sudski tumač. tumač. Not too bad, por favor tumač. Dobro, da vidimo. Priča. Pa putuje čovjek svijetom. Sam namestio nogu sad. Namestio sam nogu. Zato vi da radim čučnju teretani sa 40 kila. Treće slovo čučnju ti je L. Tul. Znaš da ja i dalje ne znam ko je Stvarno? Nemam Još pojma. 2 slova, ajmo. Čekaj, stvarno je tu L. Da? Da. Znaš ko je? Ja znate vi? Jo, nemam pojma. Ovo ti rešava sve. Tu je. Ne mora ni da pogađam. je. Ajde, da završimo, neću ni da ti kažem koje je ovo slovo. Ajde. Da vidimo da li ćeš da daš ovo. Ajde. Da vidimo da li ćeš sklopiš cijelu reč. To je jedini način da pogodim. Zato što ne znam ko se klubu radi. Moraš da znaš koji je klub. Baš je nemoguće ne znam. Nemoguće da ne znam. Ajde. Ovo u 90 gađam. Mislim u 90, donjih 90. Savin je dao 5 od 5. Moja logika je bila sljedeća, da mu zadam klub od 5 slova, jer možda promaši 2 ili 3 i teško će da pogodi koji je klub. Ne moraš ni da pogađaš koji je klub. Jer si pogodio 5 od 5. Ali ja ne znam. Toulouse. A Toulouse ima smisla. Ima smisla skroz. Jer znate zbog čega Savin nije znao da je Toulouse? Jer Savin zna samo Tuvin. Ovo! Pa daj da ti dam, pa mi niko ništa nije rekao. Kolega, hoćeš da šutiraš? Ne, moja reč za tebe. Sad ti šutiraš. Pošto ja zadajem prvo reči vama. Joe zadaje, pa onda. Čekaj, stani, brojim. 6 slova za tebe, Mare. 6 slova. Je li prvo slovo bitno? Pa, iskreno, jeste. Ako pogodiš prvo lakše, ako promašiš užas, to ono teško može da se vratiš. Pa možda mogu da nagađam, da, možda bi mogu da nagađam. Realno, prvo je bitno. Prvo je jako. Prvu moraš da braniš, ne možeš da mu daš. Prvo je jako bitna. Mi čekamo. Pogodi, Joe, i to vidi. Pogodi i ispala mu bubica. Pogledaj ga, molim te. Ženska bubica. Opet T. Opet T. Kaže R, opet S. A Mare, slobodno kad god... Razmišljaš? Ajmo. Da razmišljam, nemam ideju. Pa sad ti je Toulouse sa 2 Z. Toulouse Z. Kako se zove pčela iz Francuske koji igra fudbal? Toulouse. Brani to, mjau, tako je. Drugog slova nema. Treće mi sad, moram. Imao sam sreće sada. Možda mi može pomoći ovo. R. Imam ideju, mislim da ne moram ni da šutiram, ali... Već zna. Šta znaš, da čujem, ajde baš da vidim. 6 slova je imao. Da vidim. Pogodi. Ne, mogu da pogađam. Ne, mislim slovo ovo. Samo mi reći koje je slovo. I. Jeste. Jel Savin ne zna? Ne znam. T. Drugo nemaš. Dobro. Imaš R, imaš I. Znam. Znaš šta je? Znam. Toulouse. Italija. Toulouse Z. Mare, šutni te 2 lopte da idem kući. Ajde, sad si me iznervirao. Sad si ga nervirao. Šta, samo se A ohladio se Ilija, razumeš? Pa jeste. Moramo ga zagrijati. Moramo ga zagrijati. Ali ajde da ga zagrijemo nakon što ja šutiram. Slovo N. Jeste, što znači da ti je preostalo slovo? Okruglo. Slovo? Bravo, ne dajmo. Ništa. Ali,
Preostalo mi je slovo, Jel znate vi o kom se klubu radi? preostalo mi je slovo O. Što znači da je klub? Torino. Mare je pogodio Torino, a morat ću ili da smišljam neke bolje klubove, ili će oni morati lošije da šutiraju. Mislim da je to bolja opcija zapravo. Đotin klub ima ukupno 6 slova. Znači 6 loptica da poređu. Drugo i treće slovo su jako bitni. Drugo i treće je jako Ali bitno. ako promaši, prvo neće znati. Dok ste vas dvojica pričali i radili ovo, ja sam se Zagreva. ohladio. Aha, ohladio. Sad neću moći da pogodim ništa. Ne, ba, Moći đobre, ćeš, šta ti je, bre, nemoj da sve je brineš u ništa. glavi, Da. a u tvojoj glavi nema ništa, tako da... Ajmo. Hop. A nemoj! Što rizikujem? Ovo može biti zanimljivo. 6 slova, čekaj. Ne mogu razmišljam sad o tome koji klub, to ću na kraju. Ajmo da vidimo. I, Može, evo ga drugi. lagano. Ne može. K. A? K kao Kajla, stara Kajla ovog grada ja. Drugo je K. Da. Mare računo, F-K-nica. Može. Ajmo. Tako je! Drugo i treće, rekao si da su drugo i treće jako bitno A šta slovo. misliš ko je? Ne znam. S. K. KS. KS? Da, ks. X-Ox. X-Ox. Dakle, za četvrto slovo, Ne, a ne. Posljednje slovo, ako pogodi, bit ćemo lako. Znači drugo i treće su mi K i S. da, znam. Ja, znate vi? Jel ima 6 ili 5 slova? Koliko ima slova? Ima 5. Sad razmišljamo o klubu koji je drugo i treće slovo možda ima KS i dolazim do toga da klub ima 5 slova. Ne zna čovjek da broji! Ništa, samo jedno izbaci. Evo, šutnut ću ovu 5. Može, a znaš o čemu se radi? A naravno da znamo o čemu se Šesta je radi. znak uzvik. Da nije peto slovo R. Jeste. R, da nije. Pa naravno, zato što šestog slova nema. Dečko ne zna da broji. Znači, prisjetimo se da je on na početku klipa rekao da ja nemam ništa u glavi. Koji je klub, kolega? Okser. Tačno, kolega, bravo. Snašao se Hvala. čak. Hvala. Prebroji koliko ima slova. Sad će kad mi kaže 9. 9 slova ima Savinov Pa sad klub. ti rekao. 9 lopti čeka Savinu u ovoj rundi. Srećno. Hvala. Mislim, Hvala, barem hvala, ćeš da. da se zagreješ u ovih prvih par šuteva. Je prvo slovo bitno? Kao i svako do sad što je bilo bitno, bitno je. Savine mora ga daš. Pa ajde onda da dam. Može. Op, ušla, uđila. Prvo slovo kaže slovo K. K. Znaš šta je fora? Što Savin neće pogoditi ovaj klub. Kaiserslautern. Ajde da vidimo koje će možda drugo slovo da bude. Drugo slovo. Drugo slovo. Drugo Evo ga treće slovo. Treće slovo je slovo broj 4. Molim? Stativa. Jel moguće da me onako neće, a iz voleja hoće? Dobro. Nemam ni treće, imam prvo. Baš me zanima da li vi imate ideju, s obzirom da ne znate ova drugo i treće slovo, a prvo znate. Evo. Četvrto. Evo, ovo će mi pomoći. Četvrto slovo je slovo M. K, M. No, možda neće znati ono. Ne, mislim da neće znati. Možda ono neće znati. Nemam predstavu. Mogu bi da počnem pratim fudbal ovih godina. Kao, igram izazov gdje moram da znam klubove bez znanja A klubova. čovjek prati ski sportove. Sve isto, ili hoće me čita, ja se to malo igram s njim. Dakle, posle M ide O! K. Nemam pojma. Ajmo, idemo dalje. Ne! Dobre. Hvatam ga na pogrešnoj nozi srećom. N. N kao Nikola. Monk. Može? Blanmun. Ne! A bolje da je ovo dao, ono promaši. Nema veze, sad će da promaši oba. I onda neće imati Nema predstavu predstavu uopšte neće o čemu se radi. I ovo ključno promaši. A ima ono nešto Commonwealth, tako nešto. Kako? Commonwealth, da, dakle. Aha. Kako? Svi u napad! Ajde! Ne Svi u može napad! ovakav god da da. Z. Z kao Ovo je tim iz Italije. zamka. Aneze. Milaneze. Gamoneneze. Bolonjeze. Gamoneneze. Spreman, može? Ne. Moneze. Ne znam. Ne znaš stvarno? Nemam pojma. Iskreno ne pratim. Pa moraš da kažeš, moj konačan odgovor je... Moj konačan odgovor je...
Cremonese. Znao sam. Znaš da ne znam, stvarno ne, ali ako vi znate svaka čast, ja znaš da ne znam. Jel znate, ajde, mislim... Čekaj, stani. Pa nema, konačan odgovor si rekao. Jesam, pa tačan. Pa nije. Cremonese. Šta je bre Cremonese? Fudbalski klub iz Italije. Ma daj bre moj bre Cremonese, fudbalski klub, Serie A. Da. Serie A Cremonese. Pa da, pa ti si prestao da gledaš seriju A. Pa nemoj da zezaš, brate. 2002. godine. Nemoj zezati. Neka su imali Kijevo Veronu, su imao Cremonese. Šta zešao sa svetom ovdje? Cremonese, fudbalski klub. Jel neko me sprda sad ozbiljno? Prva liga, Serie A, Cremonese. Ovo ste izmislili, brate. Ma šta smo izmislili? Izmislili ste 100%. Cremonese. Pa Cremonese. Pa da sam 9 slova pogodio, ne bi pogodio. Cremonese. Koliko imaju bodove? Imaju bodove. Ajde napravimo tim. Ajde vas 11-torica. Zastavit ćemo se, recimo Cremonese, nije ni bitno, brate. Dođe trener ovako, kaže ovako, kaže, evo igrajte. Ajde, igrajte malo. Šta se dešava? Cremonese. Plačem od smeka. Pri dnu su malo tabele. Malo su pri dnu. To me baš čudi da je Cremonese pri dnu. A si me navuku na tanak led. A dobro bilo. Savine, koji su naši klubovi, Savine? Strašno. Ne, ja sam svoje timove zaboravio, iskreno, evo. Poslije, moji timovi nemaju više ni smisla, brate. Daj mi, bukvalno Sudan, 3. liga, prećo pogodim. Sad je vreme da Savin nama sada klubove, a Mare, ja ću šutiram ovdje. 6 slova fudbalski klub koji inače znaju ljudi i koji učestvuju u tim 5 liga. Ovo je klub neki koji je već godinama aktuelan. Kad kažem već godinama, sigurno u posljednjih 10. Znači, neću da reagujem uopšte. Ne, ovo može da bude Monako. Mislim da je Monako. Velika je šansa da je Monako. Vidjet ćemo. I to prvo slovo je, koje slovo? B. Bolonja! B slovo. Idemo na sigurno. Drugo slovo je slovo okruglo, a to je O. O! Da. Bo! Brani mu, ljubite, brat. Brani mu. Jao! Na pogrešnoj nozi je uhvaćen, dečko! To je to, sad znam. A ne, a nije znao do sad. Nije. Treće slovo? Slovo R. A? R. Bor. Bor. Sad sam zbunjen jako. Pa išao sam na to da podsjeća na 2. Brate, bio sam ubeđen da je Bolonja. Pa tako je išlo. Ovo, morao sam da gađam ovo lepo jer ne znam stvarno koje je klub. Da, pa zato što je sljedeće slovo je slovo M. Ali ti si danas namestio nogu, ovo čak nije ni bitno. Nije ni bitno ovo, da. Nećeš dobiti slovo koje je slovo. Pa B-O-R-M-U-T. Tako. Izvini, T još uvijek ne znam. Pravit ću se da T još uvijek ne znam. Nisi dobio U, a da vidimo, a T jesi, T si dobio. Da nije Bormut! Da nije Bormut! Brate, kako je mogo da me... Ja sam mislio da je Bolonja, je rekao, to je to B-O. Bolonja, kakav Bormut. Gle sad Savin kad mi da 14 slova. Osmica slova. Dakle, osmica slova. Pa namerno. Ali ti je jako jednostavan klub. Dakle, ja sam tebi dao klub koji postoji. Postoji zvanično, nisu osnovani pred sezonu sad, kapiraš? Ajde, Mare, baš da vidim. Ajmo, Mare! Da. First letter? Kaže da je Š. Ali ja ne moram ni da šutiram. Eto, vidiš, dao sam mu najlakše moguće. 2. Da, Drugo slovo je slovo T. Čekaj, a samo da se razumemo ti ja. Daješ mu klub gdje koje god slovo da pogodi, on će znati. Znači da ako pogodi T, on će moći da gađa da je Stuttgart. Ne, daj mu 7 T, nek ima u reči. Vidiš, da je branio prvo, bilo bi čupavo. Stvari u tome što on mora da brani 7. Da, mora da brani 7 da on ne bi znao. Da on ne bi znao. Da. Znači ništa, imamo ŠT ništa. A meni daš Bormut. Sva sreća pa sam prve 4 dao. Dobro. Za sada bi zapravo znao i bilo koju drugu da sam vidio. G. Ma nemoj da pričaš, znaš da broj. Hoćeš da kažeš odmah koji je klub? Hoćeš da kažeš odmah koji je klub? Moj konačan odgovor je Stuttgart. Ja se nadam da je to tačan odgovor. Svaka čast, što si mu dao Stuttgart. Kako sam oplakao od smeha na Cremoneze. Što znači da zbog Cremonezea Savin ovaj klip završava na 3. mjestu. 3. mjesto, bravo za mene. Nikad mi nije bilo...
Ovo je jedini slučaj da je meni drago što je Savin posljednji, zašto sam izvištao od smeha kad je pričao o Cremonezu. Na drugom mestu i prvom, jer smo izjednačeni, smo Mare i ja. Što Mare, ja predlažem da mi lepo jednom dođemo i 1 na 1 odradimo 3 kluba ti, 3 kluba ja, pa da vidimo ko će biti bolji u ovom fudbalskom. Slažem se, slažem se. Savin je naučio nešto novo u današnjem izazovu, što je A jako to je bitno. da postoji klub Cremoneza. Tako je. Serija. Subscribe se čoveče, mi se vidimo uskoro jer kao što vidiš, klipovi su redovniji. Vidimo se. Pozdrav!